dobrodošli u Shenwu Stories. Pa, šta ćemo danas? Danas ćemo da zezamo ljudi preko Facebooka. Ajde da počnemo odmah. Vidite, meni samo zajebao pri ulasku u Mozilu. Tako, okej. Uglavnom, mislim da mene znate, ja sam Lucius, brate, pa ono, Pionje Koljević, Remix DJ Lucio, i ja ga ošla u Mozilu. Sad belo govno. I ušlo mi je na 10 puta. Sad ja kucam FB kao Facebook. Uđemo u welcome to Facebook, kurac palac. Nego, ajde pređem na stvar. Idemo u Gangnam Style. Kurac. Idemo ovako. Kucamo malo dugačku lozinku. Bog zna koliko malo lozinke ima slova. To ću kaš. To čak njene. Opa, jedno jebeno srano obavštenje. Vuk, a ću da mu jebe. Živ smo, i šta ima? Nema ništa, brate. Ano, ajde pašemo koja je trpici. Pogledajte, koja je ta odlična osoba za zabavanje? Da možda šmanju se je. Ohohoho, šmanju ćemo. Ne, njega ćemo. Pisat ćemo u ruku. Ako u roku od 19 sati ne kupite klip na YouTube-u, ukućate u svoje zezanje. To ne uradite, onda ćemo i hakovat ćemo vaš profil. Ako pa sam. Alo, mali pacove. Ako u roku 19 sati ne lajkuješ klip na YouTube-u, ukucajte Lucius. Prijavit ćemo i hakovat ćemo vaš profil. Ne, jedan fakaš. Da, nisam završio sa njim klipom, da, kako se zove, kako se zove, pogledajte sad, stvarno kažem vam na mini page. Sad na stranica volimo, beži bre, fotografiji. Oni su osjećali. Kao vi nikada ovo niste volili da gledate. Ejde veš. Opa, crven style. Što je ova torta? Ju, baš prosto. Pujebote to. Ja, sad ćete da vidite kako ja umem toliko dobro da igram milijardera, milionera, šta je već ono govno. Kako se što zovem, nego pogledajte, vidjet ćete kako to dobro. Ajde, čitaj, pička. Dobro, dobio sam 60, počni novu igru i pitanje za 100. Eksere možemo zakucati čekićem, olovkom, šibicom, pincetom. Pa ne može da bude lakše. S tem čekićem ne bude biti tačno lubiću se, dobro. Idemo dalje.
pitanje za $200 glasi. Kako se zove poznata pčelica iz crtanih filmova? Kaja, Mija, Kata, Mata, Maja, šta vam bude? I to je već za $200 i taj mi je tačan, dobijem pitanje za $300. Za toliko kapirate, ne kapirate, boli me kurac. Evo, koji peti paljav srpskog jezika? Nominativ, genitiv, dativ, akuzativ, lokativ. Lokativ, instrumental, lokativ. Tako, samo što gledate moje pitanje i odgovore, a da ja ne držim to. Drman. Najduži dan u godini je prvi dan Mama, koji je najduži dan u godini? Prvi dan zime. A šta bude? Upravo si da je leto. Hvala, majka. Evo, kao što vidite u klipu, mama mi je pomogla i dobio sam $500. Slušaj, koji je najveći muzički instrument? Harfa, klavir, pa je klavir, brat. Bože, sad ćete vidjeti, pogledajte. Ja uđemo u orgulje i maljis. Idemo kako seru. A pravo su bile da su orgulje najveći instrument. I te kolike su te orgulje. Pogledajte to. Ovo iz ovog malog šabana su orgulje. Verovali li ne? Ma koga je? Čak sam ne znam gdje da držim kameru jebat. Ima ako neki držiš da namestimo ono kao ono tamo. Koga je ve? Kao što vidite, mi idemo sada na moj profil. Jovan Jakovljević. Eto, sam ja kad se prevoda websom da mejkujem onaj kurac palac. Ne znam ništa više, sajt, tako nešto. Ovom sam poslao, nije mi lajkovo. Čak sad ću njemu da mi je lajkovo. Ima da mu jebem mater. A nismo trebali ovdje ući. Ovo je neki levačeni YouTube. Ovo je normalno. Bruk. Tako nešto sa štelem radim. Samo šta ćemo neko sam da ovako. Fuck, ispada mi kamera. Pogledajte sad. Opa, ima 2 klipa, ovo su story 3, on je najbolji. Pre 12 sati. Idemo koliko ima pregleda. Sve neka 3 prikaza, od njih traje video, battle. Onako Kenja nešto, nije. Super. Jebem te lebac. Pa sad ćemo i ovaj postio, mislim, malo. Šta ćemo sad raditi? Pogledajte ovo. Ovo je svačan eksperiment. Uzmite ovako neku flašicu. Od Fortala kule. Uzmite, postavite ovako između nogu, da vam bude lakše s jednom rukom da to odradite. Uzmete šester, ovako. Probušite jednu rupicu. Vidite, probušite rupicu. Onda zatvorite, sipate vode i stisnete kroz tu rupicu, vidite ovako, kroz rupicu, voda prsne, isprskate nekog, oni ne konta kako ste ga isprskali. Eto ti moj trik za prskanje bio i tako to sranje. A sad ću vam pokažem nešto. Šta, majka?
Mama! Ćeš da budeš u Vusio Stories? Evo vidite, ovo je moja mama. Jelena je zaspala, ću Dobro, Seka mi je zaspala, a sad treba da... Moj bata mali treba tek da zaspi. Pa moram da budem tih. Pa ne, Maja, moram da pričam. Pa neću glasno, dobro. Evo kako, ono me ne smara. Nego, ajde vidite. Koga si mi 10 minuta boli kurac? Ovo ništa još ne odgovara. Bali pacove. Idemo u pol live tour. Vusios. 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 Eto, to ti pesma koju drhtim, brat. Aj šta, bude, pa kako sam snimio. Nego ajde, idemo na ovaj rock'n'roll bar. Idemo jebeni pol live tour, vidite, to piše da je pol live tour. Evo gledajte, pol live tour, igrica na Facebooku. Opa, ima koštati štab, neki tu bilijarče. Gastos. Ništa neće tući, ništa. Ništa, drage moje. Šta